Dnevnik Nove sa Goranom Dimitrijevićem. Dobro večer. Evropa nas hoće, ali ne ovakve. Mi u ovakvu Evropu i pod ovakvim uslovima ne želimo. A ono što bismo mi želeli, odavno nikog drugog ne zanima, niti je realno, a tiče se isključivo Kosova. O drugim životnim stvarima se mnogo manje priča, ali se i tekako osjećaju. To bi ukratko bio bilans sadašnjeg odnosa Srbije sa Evropskom unijom, u kojem svi znaju sve, a rade samo ono što im je u dugoročnom interesu. Samo što je Evropi jasno kako će stvari na našem kontinentu izgledati narednih godina i kuda će se i u čemu sve prostirati sve gušća zavesa. A Srbija se kocka jer je uverena da ima i sredstava i vremena i prostora za igre na sreću koja je prevrtljiva. Građani dotle sve više prevrću svoje novčanike i to će kad tad morati da postane prioritet i za neke odluke vlasti. Mada, znamo i sećamo se kako izgleda kad se vlast vodi nebeskim prioritetima, mimo naroda i sveta, i sećamo se kako smo tada prošli. Počeo je Dnevnik. Oštar izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije u standardno nedovoljnu vladavinu prava i slobodu izražavanja zamera se i spoljna politika. U trenutnom geopolitičkom kontekstu takođe je jasno da Srbija treba da pojača napore u usklađivanju sa stavovima EU o spoljnoj politici, uključujući deklaracije i sankcije Rusiji. Evropska komisija zvanično nije upoznata ni sa kakvim predlogom Pariza i Berlina o rešavanju pitanja Kosova. Ambasador Evropske unije uručio izveštaj predsedniku Srbije. U dobroj meri ili velikoj meri sam saglasan sa onim što je napisano. Srbija u Ujedinjenim nacijama principijelno protiv ruske agresije na Ukrajinu i pripajanja teritorije. Mi smo neutralni ljudi. Mi smo se sasvim jasno odredili i time kad smo se priključili i rezolucijama Ujedinjenih nacija i deklaracijama Evropske unije. A da li bi uvođenjem sankcija Moskvi Srbija izgubila ruski veto u vezi sa statusom Kosova? I tu je potrebna saglasnost svih pet zemalja. I u tom slučaju Rusija može da se uzdrži. I u tom slučaju je priča završena. A njeni zvaničnici raznim povodima i na različite načine se više pominju Kosovo u kontekstu sada njenih prioriteta vezano za status teritorija koja je anektirao. I škole na udaru stranačkih kadrova. U našoj školi se dešava već treći krug konkursa za izbor direktora. Prva dva konkursa su poništena od strane prosvetne inspekcije grada Novog Sada. Politika je naravno u sve umešala prste. Školski odbori često ne poštuju odluke nastavničkih veća i nameću politički podobne direktore. Tamo gde ima stage, gde je zaposlenima stalo do ličnog dostojanstva, tu imamo pobunu, tu imamo štrajkove. 2000 ljudi na listi čekanja za presađivanje organa, od toga 30 dece. Ove godine u Srbiji urađena samo jedna transplantacija. Zašto? Najveća prepreka je zapravo taj administrativni deo i pristanak porodice, kao i ta podrazumevana saglasnost. Bolesni trpe zbog procedura i zakona, ali i zbog nedostatka svesti o značaju donorstva. 10 godina sam na listi čekanja. Za tih 10 godina imala sam jedan poziv. To je dar Boži ako mislite na druge. U Evropskom parlamentu predstavljen je godišnji paket proširenja Unije za 2022. godinu u kojem je izveštaj Evropske komisije za Srbiju. Komesar za proširenje, Oliver Varhelji, kaže da je Srbija nastavila potrebne reforme, uključujući i oblast vladavine prava. Potrebno je da usvoji zakone koji će omogućiti primjenu ustavnih promjena usvojenih na referendumu. Ima napretka u borbi protiv korupcije, ali Srbija mora više da se potrudi da osigura slobodu izražavanja i medija, a najviše pažnje posvećene usklađenosti, odnosno neusklađenosti Srbije sa spoljnom politikom Evropske unije, koja je na rekordno niskom nivou, iznosi 45%, a tiče se pre svega neuvođenja sankcija Rusiji zbog njenog napada na Ukrajinu. Evropska unija je najvažniji politički i ekonomski partner Srbije.
Želimo da Srbija odgovori na svoje izazove, uključujući i oblast energetske bezbednosti. Istovremeno potrebno je da računamo na Srbiju kao na iskrenog evropskog partnera i saveznika koji stoji uz nas za naše zajedničke vrednosti, bezbednost i prosperitet. U trenutnom geopolitičkom kontekstu takođe je jasno da Srbija treba da pojača napore u usklađivanju sa stavovima EU o spoljnoj politici, uključujući deklaracije i sankcije Rusiji. Godišnji izveštaj Evropske komisije o Srbiji večeras je predsjedniku Aleksandru Vučiću u Beogradu uručio šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žofre. Njihovo obraćanje medijima pratila je i naša Žana Bulajić. Žana, kako je ambasador Žofre ocenio napredak Srbije i šta na ovakav izveštaj kaže predsjednik Vučić? Pa Gorane, nekako u tom obraćanju medijima glavna tema je svakako bilo to neusklađivanje Srbije sa spoljnom i bezbednosnom politikom, ali je Emanuel Žofre više puta ponovio da je Evropska unija partner Srbije, da očekuje neophodne odluke Srbije i da će pomoći Srbiji u tim odlukama. Između ostalog rekao je da je određen napredak ostvaren u sferi pravosuđa, da je određen napredak ostvaren i u što se tiče borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, ali da nema recimo napredka kada je u pitanju slobode izražavanja i bezbednost medija, ali provejavala je u njegovoj tom obraćanju medijima svakako najviše priča o neusklađivanju sa spoljnom i bezbednostnom politikom, jer je, kako je više puta ponovio, to se očekuje od zemlje kandidata kao što je Srbija. Što se tiče Aleksandra Vučića, ono što smo čuli od njega jeste da je manje više saglasan sa svim što je čuo ovde, a o njemu je večeras ovde predat taj godišnji izveštaj i da će svakako da Srbija već sada, da je to jasno, da Srbija već sada plaća cenu neuvođenja sankcija Rusije, ali da je saslušao sve i da će pažljivo razmotriti sve što je čuo od predstavnika Evropske unije. Prema izveštaju nismo imali napredak po pitanju medija i slobode izražavanja. Radilo se i u ovoj oblasti. Kada je reč recimo o bezbednosti novinara, formirane su radne grupe i policija i tužilaštvo su brže reagovali na pretnje, ali pitanje ovde je, koje je ključno, jeste da glavno zakonodavstvo i strategija se ne sprovode u potpunosti, posebno kada je reč o zakonu o javnom informisanju i zakonu o elektronskim medijima. U dobroj meri ili velikoj meri sam saglasan sa onim što je napisano. Suština i najveći i najvažniji deo je ono što je gospodin Žofre izgovorio i na sastanku pred ulazak ovde, a i što vidite u izveštaju, u stvari, da bi ja to prevedem na srpski jezik, tiče se našeg odnosa prema uvođenju sankcija Ruskoj Federaciji. Dakle, uzgred, mi nismo otvorili poglavlje 31 jer nisu hteli da nam ga otvore još od 2016. Ni taj screening report nije prošao, ili 14. Nemojte me držati za reč. Žana, u izveštaju se zaista posebno ističu kritike zbog odnosa Srbije prema Rusiji, ali to nije jedina zamerka. Tako je, Gorane, ono što je zanimljivo po prvi put od kad pregovaramo je da je jedna oblast, da je u njoj označeno nazadovanje i to je upravo to usklađivanje spoljne i bezbednosne politike. Čini se da je izveštaj oštar, kao što rekoh ranije, između ostalog sporna je ekonomski uticaj na medije, pre svega Telekoma recimo, sloboda medija, neki ekonomski parametri, ekonomski pokazatelji ocenjeni su kao dobri, ima tu mesta za napredak, ali nešto više od celom izveštaju, o tonu izveštaja, pričamo s Natašom Dragojlović iz Nacionalnog konventa o Europskoj uniji. Nataša, kada gledamo tu širu sliku, kako da gledamo ovaj izveštaj? Je li on dobar po nas, loš? On je pre svega koristan u smislu analize, objektivne analize onoga šta je urađeno tokom 2021. godine. Izveštaj ovaj put, vidimo to po poglavlju 23 i pominjanju organizacije Gej parade, da je obuhvatio faktički i septembar ove godine, što je prilično razvučen period i ocenjivan je naravno u svih 35 poglavlja i 6 klastera napredak Srbije.
Naše članice u konventu su čak uspevale prethodnih godina, pa i ove, da to kvantifikuju i ukupna ocena, ako bismo na skali od 1 do 5 pokušali da damo neku ocenu, to je neka trojka. Mršava prilično, jer od 35 poglavlja Srbija je otvorila 22, dakle još nije sva ni otvorila, za razliku recimo od Crne Gore koja je otvorila sva poglavlja. Od tih 22 u 12 je nekakav izvesni napredak postignut, u ostalima je to uglavnom stagnacija, dakle nema napretka i kao što ste rekli, u jednom je zabeleženo čak i nazadovanje i to nije prvi put. Taj trend pada broja mera i odluka sa kojima je Srbija saglasna ili usklađena kada je reč o spoljnoj politici Evropske unije, ima taj trend pada od 2014. godine, od kada Srbija odbija da primeni iste mere kao što primenjuje Evropska unija sa svojih 27 država članica prema Ruskoj federaciji. A je od te mršave trojke do bolje ocene ključno ovo bezbednosno spoljno usklađivanje i uvođenje, da srpski kako prevodi Aleksandar Vučić, uvođenje sankcija ili jednog paketa sankcija Rusiji, je li to ključna prepreka za dalje? Jeste, sigurno u ovom trenutku to je ključna prepreka. Inače se te tri ključne oblasti godinama unazad smenjuju kao nekakvi preduslovi od kojih zavisi i to da li će Srbija i u nekim tehničkim poglavljima poput industrijske politike, zaštite životne sredine, poljoprivrede, socijalne politike moći da se kreće dalje. Naprimer, najbolju ocenu, nešto oko 3,77, dobio je klaster 3 koji nama nije otvoren. A nije otvoren upravo zbog ovoga. Dakle, trebalo je u decembru prošle godine, pa onda u junu ove godine na međuvladinoj konferenciji da bude otvoren taj klaster koji se tiče kompetitivnosti i inkluzivnog rasta. Dakle, to su uglavnom ekonomska poglavlja i države članice odbile su da Srbiji otvore još jedan klaster upravo zbog ovog ponašanja kada je reč o usklađivanju sa spoljnom politikom Evropske unije. Dakle, proces pregovora je tehnički, prilično, ocenjuje se da li ste doneli određene strategije, zakone, da li postoje institucije koje podržavaju sprovođenje svega onoga što je kroz proces harmonizacije propisa sa Evropskom unijom usvojeno, međutim postoje neki preduslovi kao što su u oblastima političkih kriterijuma, demokratije, vladavine prava, pa sada dakle i usklađenosti na tom jednom vrednosnom nivou kad je reč o spoljnoj politici, koji predstavljaju objektivnu prepreku napretku i u onim oblastima gde smo, na primjer, tehnički zaista zabeležili nekakav napredak u formalnom smislu. Inače je konvent apelovao na vladu od 2014. godine da se ipak uskladi sa onim merama koje baš ne zadiru toliko duboko u ekonomske političke interese Srbije, da se pokaže ta dobra volja, da se pokaže da smo mi deo te porodice i da ta evropska porodica na Srbiju može da računa kao na pouzdanog. A možemo li mi da očekujemo posle ovog izveštaja neku vrstu promene kursa? Evropska unija mesecima praktično od početka rata u Ukrajini podseća na to Srbiju. U decembru bi trebalo da bude novi sastanak Zapadnog Balkana i lidera. Ako ne bude do tada ništa, jel mi ostajemo ovako kako jesmo, status quo? Ne verujem da će biti status quo, jer ovaj nivo razumevanja... Očekujete tu promenu kursa, jel se nešto... Apsolutno očekujem, zato što ovaj nivo razumevanja u izjavama koji pokazuju najviši evropski zvaničnici, pa i šef delegacije Evropske unije ovde u Srbiji, gde se pokazuje zaista na toj listi razloga koju je Srbija navela kao prepreku da se 100% uskladi sa restriktivnim merama, to je sankcijama prema Ruskoj federaciji, da su oni to jako dobro razumeli, da je duže vreme pokazivano razumevanje, da je Srbiji dato prostora i vremena da nađe alternative, pre svega snabdevanju ključnim energentima, da postoje u Evropskoj uniji raspoloženje da se državama Zapadnog Balkana solidarno deli sve ono do čega Evropska unija i njene članice budu dolazile. Tako da ja mislim da je to zaista ohrabrujuće i jedna prijateljska pružena ruka prema Srbiji koje se poručuje
poručuje, još uvek nije kasno. Iako su mnogi analitičari rekli, i ja sam sama i moje kolege iz konventa tvrdili da je Srbija principijalno trebalo prva da uvede sankcije Rusiji i da stane čvrsto iza principa nepovredivosti teritorijalnog integriteta suverene države članice Ujedinjenih nacija, jer se i sama za to zalaže i bori, bez obzira ko je agresorska strana i šta nam je ona činila ili nije činila u prošlosti. To je čvrst i jasan stav nacionalnog konventa i ja bih danas bila daleko optimističnija. Ovaj izveštaj bi izgledao mnogo bolje da su vladi više sluha imali, pre svega za preporuke nacionalnog konventa, jer dolaze od građana Srbije, a ne sa neke treće strane. Vidjet ćemo kako će pratiti vlada, da li će na ovu pruženu ruku Brisela reagovati pruženom rukom i da li će uvažiti ovo što se čulo danas, ove poruke koje je Emanuel Žofre doneo u ovom izveštaju. Ovo je bila Nataša Dragojlović, uživo ispred Palate Srbije za Dnevnik. Hvala, a ovo je bila Žana Bulajić o napretku Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji. U Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija Srbija već četvrti put glasa za osudu, odnosno protiv predloga Rusije u vezi sa ratom u Ukrajini. Očekuje se da tako glasa i u buduće. Čini se da stav Srbije u globalnoj organizaciji ne dotiče Moskvu, a za razliku od Njujorka, u Evropi Srbija je mnogo uzdržanija i za razliku od Zapada, od kojeg ekonomski zavisimo, uporno ne uvodimo nikakve sankcije Rusiji. Da li bi tek te sankcije bile ta kap koja bi prelila čašu što se tiče ruske podrške oko statusa Kosova? Đuro Svilar. Na dnevnom redu Generalne skupštine UN-a danas se nalazi rasprava o usvajanju teksta rezolucije kojom se članice Ujedinjenih nacija pozivaju da se ne prizna prisajedinjenje četiri ukrajinska regiona Ruskoj federaciji, a Moskva je pozvana da odmah povuče svoje snage iz Ukrajine. Ako je suditi po stavovima srpskog državnog vrha, Srbija će, kada je reč o ratu u Ukrajini, ostati dosledna. Nismo neutralni ljudi, mi smo se sasvim jasno odredili i time kad smo se priključili i rezolucijama Ujedinjenih nacija i deklaracijama Evropske unije na kraju krajeva i kada smo rekli da ne priznajemo četiri referenduma na teritoriji Ukrajine. Srbija je juče bila protiv tajnog glasanja koje je predložila Rusija. To je četvrti put da naša zemlja glasa protiv Rusije u Ujedinjenim nacijama. Šta se od Srbije može očekivati u petom koji se tiče rezolucije o ruskoj aneksiji Luganske, Donjecke, Hersonske i Zaporoške oblasti Ukrajine? Ovo je nastavak principijelnog stava. Tu nema nikakve sumnje. Dakle, stav koji znači priznanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Ukrajine i stav koji je prvi put iskazan glasanjem protiv upada Rusije u Ukrajinu i vojne agresije i koji se kasnije nastavljao i rezultat je neprihvatanja aneksije novih teritorija Ukrajine. Dakle, pored Krima i ove četiri. Srbija samo potvrđuje svoju doslednost i u poštovanju onoga što su njene obaveze kao članica Ujedinjenih nacija. Tu je jedino, kako ga kažem, odgovarajuća nedostatak što Srbija prihvata u rezolucijama Generalne skupštine, pre svega mislim na prvu rezoluciju o osudi agresije Rusije na Ukrajinu, na odgovarajući način ne pretača u unutrašnji diskurs koji se koristi i u komunikaciji sa drugim subjektima međunarodne zajednice, bilo bilateralno, bilo multilateralno i na unutrašnjem planu. Ukoliko se pak obistine prognoze bivšeg premijera Britanije Johnsona i američkog državnog sekretara Blinkena da bi rat u Ukrajini mogao da potraje čak do kraja sledeće godine, ostaje pitanje do kada Srbija može da izbegava uvođenje sankcija Moskvi i da simbolično glasa protiv nje u Ujedinjenim nacijama. Uvođenje sankcije će zavisiti od daljih poteza, ja bih rekao Brisela pre svega. Ukoliko se lestvica pritisaka na Srbiju podigne i konkretnim merama, dakle potpuna izolacija u ekonomskom smislu, uskraćivanje recimo viznog režima, zatvaranje granica, uskraćivanje svih finansijskih tokova koji idu, odlazak preduzeća odavde i slično, to bi dovelo situaciju u krajnje delikatnu poziciju i verovatno bi Srbija morala da se odluči na neke poteze vezano za sankcije. U mogućnosti Srbije da
na ovakav način balansira između uvođenja i neuvođenja sankcija izuzetno skučeni i meni se čini da se to uže počinje sada više da rasteže i da ne sme i ne treba da se dozvoli da to uže bude do pucanja. Jer će to biti izuzetno negativno kako za status Srbije i njen ugled u međunarodnim odnosima, koji je vezano za njenu poziciju u kontekstu njenih nacionalnih interesa, pre svega mislim na Kosovo i Metohiju. Ako Srbija ipak uvede sankcije Rusiji, hoće li to značiti automatsko povlačenje ruskog veta na članstvo Kosova u UN-u ili će se Moskva držati principa koji se odnosi na poštovanje sporazuma Prištine i Beograda? Kad taj sporazum bude prihvaćen od oba dve strane, on će se izneti na Savet bezbednosti i onda će se u njemu glasati, a Rusija oduvek zastupa poziciju da će one prihvatiti rešenje o kojem se dogovore Beograd i Priština. Da li će sada ona na toj poziciji ostati? To je teško predvideti s obzirom da smo svedoci da njeni zvaničnici raznim povodima i na različite načine se više pominju Kosovo u kontekstu sada njenih prioriteta vezano za status teritorija koja je anektirao. Mogla bi da nastane situacija da Rusija stavi Srbiju na listu neprijateljskih zemalja i da to stvori prostor da recimo Sjedinjene Države sa Albanijom ili sa nekim drugim članom Saveta bezbednosti, sa Velikom Britanijom, Francuskom, stavi na dnevni red temu rezolucije 1244 i reviziju te rezolucije i da traži priznanje, odnosno kandidaturu Kosova. I tu je potrebna saglasnost svih pet zemalja. I u tom slučaju Rusija može da se uzdrži. I u tom slučaju je priča završena. Suprotno Milivojeviću, Latinović smatra da u dilemi uvesti sankcije Rusiji ili trpiti sankcije Evropske unije, manje zlo za Srbiju je ovo prvo. Đuro Svilar, Televizija Nova. Ruska bezbednostna služba saopštava da je uhapšeno 8 osoba osumnjičenih da su učestvovali u organizaciji napada eksplozivom na Krimskom mostu. Petoro uhapšenih su ruski, troje ukrajinski i jermenski državljani. Ruski FSB tvrdi da je teroristički čin organizovala ukrajinska vojna obaveštena služba, dok je u Kijevu portparol ukrajinskog MUP-a Andrij Jusov nazvao besmislicom čitavu rusku istragu o eksploziji. Ruske službe saopštavaju da je u Moskovskoj oblasti, kako kažu, uhapšen jedan ukrajinski agent koji je spremao terorističke napade i da su zaplenjena 2 prenosna raketna sistema. Međugodišnja inflacija u Srbiji u septembru ove godine iznosila je 14%, kaže zvanična statistika, a najavljeno povećanje plata u državnom sektoru i penzija će taman to da pokrije, tvrdi predsednik. Međutim, život tvrdi da su hrana i svakodnevni troškovi poskupili mnogo više od toga i da je realna inflacija u prodavnicama i u svim uslugama daleko veća. Istraživanja također pokazuju da je ljudima najbitnije kako žive, ali da im nisu nebitni ni Kosovo, ni rat u Ukrajini. Opozicija nudi predloge za ublažavanje krize u novčanicima, a sa svima razgovaraju Željko Veljković. Dok cene svakoga dana rastu, vlast najavljuje povećanja zarada i penzija i bolji život od nove godine, a pažnju sa toga da ta povećanja neće pokriti ni delić naraslih cena, skreće pričama o nacionalnim interesima Kosovu, Ukrajini, Rusiji. A šta je građanima veći problem? Šta ugrožava lične interese? Meni trenutno poskupljenje, a rat u Ukrajini naravno stavila bi ipak na broj 1. Volela bi da bude mirno i lakše bi onda prebrodili sve ostalo. Iako sam mlad na politička pitanja, čovjek je ugugla više, tako da više se bavim dnevnim stvarima, gledam svoje posla nego političke teme, mada svakako i time se bavim, tako da ništa se od toga posebno ne ističe. Osim cena? Osim cena, naravno. Svaki dan. Mislim da je veći problem u samoposluzi. Političari će to nekako izgladiti, to što rade, nadam se, pretpostavljam. A ovo sa cenama, znači one cene koje su jedan put podignute, one se više neće vratiti, one će ostati takav kakve jesu. Ja lično se ne osjećam ugroženo, jer nisam baš ono siromašni penzioner, ali pitam se što rade ljudi koji primaju one minimalne penzije, kako preživljavaju i zašto ih, na televiziji se o tome nikad ne govori, nego oni nas zatrpavaju političkim informacijama, a niko od tih ministara, političara ne ode u samoposlugu, recimo da kupi, ne znam, kafu ili da kupi litar zejtina i da vidi kako to munjevito ide gore.
Dok se vlast pravi da ne vidi da inflacija građane gura u siromaštvo, opozicija tvrdi da je još pre više meseci videla probleme koji dolaze i predložila moguća rešenja, bar deo opozicije. Tada smo predložili mere za, na prvom mestu, kontrolu cena kroz uvođenje ograničenja na trgovačke marže, zatim uvođenje poreza na ekstra profit za trgovinu hranom, energentima i za bankarski sektor. I takođe smo predložili da se uvede zabrana novog štampanja novca. Dodatno, predložili smo pomoć srpskoj privredi kroz smanjenje opterećenja na zarade sa 61 na 44% i kroz ulaganje u srpsku privredu preko 200 miliona evra. SSP tvrdi da za mere koje su predložili još nije kasno, te da je država pred kolapsom. U ovoj godini javni dug porastao je za 3 milijarde evra, dug Srbijagasa, EPS-a i Telekoma za još 2 milijarde, a država ima skoro 600.000 neplaćenih faktura vrednih 820 miliona evra. Zato predlažu da se oporezuju oni koji su usred krize zaradili mnogo više, pre svega kompanije iz oblasti energetike poput NIS-a i rudarstva poput kineskog Zijina. Da se na kompanije u oblasti energetike i rudarstva uvede ekstra porez u iznosu od 50% na prirast dobiti u ovoj godini u odnosu na petogodišnji prosek, dakle prosek prethodnih 5 godina. Ideja jeste da se taj nagli skok dobiti koji su oni ostvarili, a koji je rezultat samo poremećaja na tržištu i prelivanja novca od građana ka kompanijama, nekako nazad vrati u naš budžet i da se vrati građanima. Na taj način država bi prihodovala 800 miliona evra, što bi moglo da stabilizuje ekonomiju i da pomogne građanima. Sa druge strane, u Dverima misle da trenutna kriza nije posljedica onoga što se desilo u ovoj godini, već pogrešne politike koja traje duže od decenije. Od 2006. do 2020. godine ova vlast je u stvari deo i prošle vlasti, a tačnije sada Srpska napredna stranka, dala skoro 2 milijarde evra stranim kompanijama i subvencionisala sa 93,5% strane kompanije, sa svega 6,5% domaće poljoprivrednike i privrednike. I to je sada došlo na naplatu. U svakom slučaju, naša preporuka, kao i što smo i do sada govorili, da se vratimo sebi, da se vratimo domaćoj proizvodnji, da na neki način stimulišemo domaće privrednike i poljoprivrednike i da bi se to u veoma kratkom periodu i stabilizovalo, ne bismo toliko zavisili od stranih kompanija. Koliko bi vremena za takvu stabilizaciju bilo potrebno, u Dverima kažu ne mnogo. Koliko vremena imaju najsiromašniji građani da dočekaju bilo kakvu pomoć, dok cene svakodnevno rastu, to već niko ne zna. Ako vremena uopšte još i ima. Željko Veljković, Televizija Nova. Trasa izgradnje Beogradskog metroa, koja je izazvala buru u stručnoj, ne samo stručnoj javnosti, na meti je kritika pre svega jer, kako se tvrdi, ne odgovara interesu građana i što većeg poboljšanja saobraćaja u gradu, ne spaja najprometnije pravce, već je, kako kažu, kreirana po nečim poslovnim interesima, ne samo što je u pitanju sasvim sada drugačija trasa od nekih ranijih projekata, već i sadašnja trasa koja se gradi izmenjena u odnosu na planiranu. O svemu tome je danas u Medija centru vrlo detaljno govorio inženjer saobraćaja Dragomir Lukić, koji je gost ovog dnevnika. Dobro večer, gospodine Lukiću. Hvala vama što ste... i vašim gledalcima. Sad ja sam pomenuo, vi ste vrlo onako detaljno sa mnogo inženjerskih, tehničkih detalja to pojašnjavali, ali možemo ovako da što više nas razume. Narodski kažemo. Narodski, tako je. Što se i ova trasa i kako sada menja? Pa prvo ovako, ja moram da krenem od početka. Urađena su dva idejna rešenja metroa u Beogradu, jedno je 2012. i jedno je 2019. I oba rešenja je uradio isti projektant. Međutim, ta rešenja su dijametralno suprotna, kako po koridorima kojima se kreću, tako po tehničko-saobraćajnim karakteristikama objekata koji će se graditi, mislim na tunele, metroa, onda na most, tunel ispod reke Save, to je sve. U jednoj studiji je jedno, u drugoj studiji je drugo, odnosno rešenje. Zašto? Pa to je pitanje za milion dolara. To bi trebao Ežis Rail da kaže. Gledajte ovako. U studiji, odnosno idejnom rešenju iz 2012. bile su predviđene presedačke stanice između metroa
i BG voza, to je Vukov spomenik, i željezničke stanice Beograd centar, to je Prokop. U rešenju, idejnom rešenju iz 2019. toga nema. Zašto nema, to mora da kaže Ezri Israel. Drugo, kad su u pitanju tuneli kojima će se kretati metro, u idejnom rešenju 2012. bili su predviđeni dvocevni tuneli. Međutim, u idejnom rešenju 2019. bio je predviđen jednocevni tunel. Međutim, svako ko se i ole razume u saobraćaju zna da su dvocevni tuneli mnogo bezbedniji nego jednocevni tuneli, jer u jednocevnom tuneli se odvija dvosmerni saobraćaj. Pored toga, prilikom iskopavanja u jednocevnim tunelima se iskopa za 15-18% više materijala nego u dvocevnim tunelima. I to nije mala količina. To je na 20 km negde oko 200.000 kubnih metara. I treće, u idejnom rešenju iz 2012. bio je most predviđen za prelaz preko reke Save na Novi Beograd, koji bi koštao između 20 i 24 miliona eura. Međutim, u idejnom rešenju iz 2019. predviđen je tunel ispod reke Save, koji je, kad se tiče saobraćaja i učesnika u saobraćaju, mnogo manje bezbedan nego most, jer na mostu, bez obzira šta se desi, putnici uvek mogu da se evakuišu, što nije slučaj sa tunelom ispod reke. To jedno. Drugo, cena izgradnje tunela je višestruko skuplja od cene izgradnje mostova i ja sam tamo prikazao jedan primer. Može vrlo lako da se desi da bi... Evo, mi smo videli neke od brojnih slajdova koje ste, sad ih ne vidimo, vidjeli smo malo pre grafikone i tekstovi tabele koje ste vi danas pokazivali, tehničke podatke i cifre, sve. Dobro. I ja sam tamo pokazao da izgradnja tunela, ne samo pod rekom Savom, nego i na desnoj obali Save, može da poskupi ako se pojavi voda. I negde će morati, verovatno, da se zamrzava. Da li sam vas dobro shvatio da je ovaj izmenjeni projekat iz 2019. zapravo inženjerski gledano i finansijski gledano skuplji i loši, bezbednostno loši? Skuplji je, normalno, čim je skuplji, onda mora bude i loši. Da, a da li se mogu cene usluga, materijala, rada podizvođača raznih specijalnosti iz 2012. i 2019. a pogotovo sada kad je sve ponovo poskupilo, uopšte porediti? To je vrlo teško reći iz jednog vrlo prostog razloga, jer izvođač sa kojim će biti potpisan ugovor, to će biti tajni ugovor i mi nećemo znati koliko košta. Ja sam tamo na konferenciji za medije prikazao slučaj Mumbai Metro Line 3, gde su svi podaci dostupni, tenderi su bili, ko je dobio na tenderima, koliko je koštalo, koji izvođači će raditi, koji boreri će bušiti. Znači, 33 km Metro Line 3, od toga 26 stanica je oko 6 km, znači 27 km tunela, bušit će 17 borera, od toga 10 novih i 7 korišćenih od 3 najveća svetska proizvođača, Herenknet, Nemačka. Znači nije dovoljno transparentno. Sada ne bude da samo kritikujem, da li ste vi kao stručnjak za saobraćajne linije primetili dobre strane ili malo u tom projektu dobrih stvari koje su po vama evidentno, rešenje koje je na mestu? I jedno i drugo idejno rešenje Aegis Rail je dao na osnovu podataka koje su im nadležni dali. Znači, nadležni su dali podatke o broju putnika koji se očekuju na postojećim, na pojedinim relacijama, o predviđenom broju putnika koji će se pojaviti u budućnosti i na osnovu toga je Aegis Rail uradio jednu drugu studiju. Međutim, kad vi pogledate idejno rešenje iz 2019. vi vidite tamo da je na Makeškom polju predviđeno 33.700 stanovnika. Aegis Rail ne zanima je li to stanovnici žive tamo ili će živeti. On je dobio taj podatak i on je na osnovu toga uradio. Znači, jedino što možemo da pitamo Aegis Rail je zašto su jednocevni tuneli sada, zašto most nije ispoštovan u rešenju iz 2019. nego se ide na tunel, to su stvari i zašto nema presedačkih stanica. Ostalo, on je uradio sve na osnovu podataka koje je dobio. A da li su podaci koji su poslati objektivno tačni, imate li to uvid? Bilo je primetbi da to šta je najprometnije, koliko se očekuje putnika, nije baš to. Podaci koji su dati Aegis Railu na osnovu kojih je on odredio da tuda treba da ide trasa, koridor, metroa, to mi ne znamo koje podatke. A kako procenjujete, na primjer, vi ste navodili danas primere Bečkog, Berlinskog metroa, ako se ne varam, navodili ste Bečki metro, 4 stanice, 8 godina su se gradile. 7,5 godine će se graditi, bit će gotovo 28. godine. Da, to je čuveni Bečki metro koji ima već gotovih 5 ili 6 linija. Da, ovo je produžetak. A kod nas?
kod nas, poslednja priča je bila 2028. To smo čuli će se voditi. Koliko će se graditi ovaj projekat koji vi vidite? Da vam kažem, to što je data izjava da će metro da se završi 2028. To je dat, znate kako, na pravnom fakultetu se ne uči saobraćaj. Mislim da je time sve rečeno. Znači, to što je rečeno, ali to nije tačno. Jer u Beču se 7 km i 4 stanice grade 7,5 godina. I tu je prosečna cena izgradnje 70 miliona eura po kilometru. Ali ja ću vam reći, da sam tamo dao... Berlin. Berlin sam dao. Berlin ima 1620 metara dvocevnih tunela, ima 3 stanice i gradi se za 525 miliona eura. Pa kako je moguće da produžetak koji je kraći za 5,4 km i ima jednu stanicu manje i gradi se na 22 metra dubine dok se u Beču gradi na 40 metra bude jeftiniji 25 miliona? Moguće je, jer je jedna stanica Muzeum Insel koja je otvorena jula prošle godine rađena under protection of freezing body. Zamrzavanje terena u dužini 105 metara. I teren je zamrzavan, 80 dana je tečnost kalcijum hlorida, 29,6%, minus 37, tekla da je zamrzlo to. Da li po vama ovaj teren kuda ide trasa? Da li to spada u te teže terene koji će neminovno koštati mnogo? Geologija tog terena je ista kao geologija tamo u Berlinu, to je jedno. Imate pravila za građu podzemnih metrostanica koje su objavljene ovdje, mislim, 2017. godine i tamo konkretno piše za tu desnu obalu Save da je problem sa zemljištem koje ima u sebi vode, ima peska, ima šljunka, ima mulja i tako dalje. Tu se ne bi na desnoj obali Save, na beogradskoj strani obali Save, levo, ne bi bio ispod zemlje, tako to je. Kao nezavisni šinski sistem, kao u Beču. Bilo je predviđeno po rešenju iz 2012. da bi metro na ovom Novom Beogradu bio nadzemni. A po ovom rešenju on bi iza Sava centra izašao iz tog tunela i isto bi bio nadzemni. To nije nikakav problem. Mislim, u svetu imate recimo u Čikagu. Čikagu je metro nadzemni i ne zove se metro, nego se zove L-train. Elevated train, jer je izdignut. Da bome. Da, i u San Francisco isto. I sad na kraju da vas pitam, šta je tu? Imamo projekat kakav je. Rade ga ljudi koji ga rade. On je takav, vi ste vidjeli. Koliko po vašoj nekoj, ako možete dati okvirnu procenu, za koliko će to biti završeno? Sami ste rekli da nemamo pojma koliko će to da košta. Košta će mnogo. A kad bi moglo da se završi, realno, s obzirom na teren i ako rade stručne kompanije? Pa ovako ću vam reći. Urađen je elaborat ispitivanja terena i 123 bušotine su urađene na dužini od 16,7 km, to je 135 metara prosečno. I vi ste uradili na 135 metara prosečno, a u Berlinu je 105 metara zamrzavano, to možda se desi da nam se pojavi slučaj da moramo da zamrzavamo teren jer nismo dovoljno bušili. I normalno je da bi se moralo bušiti na svaki 30-40 metara da bismo znali šta nas čeka dole. Međutim, 123 bušotine na 16,7 km nije dovoljno. Znači, ne znamo kada će to biti završeno. Pa, da vam kažem, najgora varijanta bi bila da se krene u izgradnju pa onda da se naiđe na vodu dole. To je problem. Hvala vam mnogo što ste bili u Dnevniku. Vidjet ćemo šta će dalje da se dešava. Hvala vama na pozivu. Gost Dnevnika bio inženjer saobraćaja Dragomir Lukić. Na dugogodišnje vede direktore u javnim preduzećima smo navikli, iako su nezakoniti, partijska pripadnost u vrhovima državnih institucija i agencija se podrazumeva, a u slučaju Pećinaca smo vidjeli da kriterijumi političke nepodobnosti odraslih ne mimoilaze ni nedužnu decu u vrtiću. Imenovanje direktora u mnogim školama i osnovnim i srednjim, uprkos propisima i zvaničnim odlukama, često je usko povezano sa lokalnom vladajućom strankom. I to je javna tajna, kažu i sindikati i roditelji. Gde je u svemu tome interes dece i nastavnika i školstva i dokle dopire partijsko zapošljavanje? Jelena Kikić. U našoj školi se dešava već treći krug konkursa za izbor direktora. Prva dva konkursa su poništene od strane prosvetne inspekcije grada Novog Sada. Politika je naravno u sve umešala prste.
Ovako u 15 sekundi zvuči 8 meseci borbe dela roditelja i kolektiva škole Jože Fatjela da na čelu ove osnovne škole bude izabran, a ne nametnut direktor. Mi smo veoma često u situaciji da vidimo da školski odbor ne poštuje odluke nastavničkog veća, tamo gde ima snage, gde zaposlenima stalo do ličnog dostojanstva, tu imamo pobunu, tu imamo štrajkove, nedavno je to bilo i u Smederevu, tako da svedoci smo da taj segment zakona osnovna sistema obrazovanja i vaspitanja nije dobro uređen. Jedini kandidat za školsku funkciju na nedavno održanim izborima nije dobio većinu glasova. Nije pomoglo ni to što je izborna komisija iz trke za direktora eliminisala kandidatkinju koja je tokom prethodna dva pokušaja dobila ubedljivu podršku kolektiva. Nema odustajanja, kažu roditelji, odlučni da svoje deci održe lekciju iz poznavanja društva i etike. E pa mi sad moramo da istrajemo u ovoj borbi i da jednostavno njima budemo primjer kako sutra treba da se ponašaju u društvu i da ne treba da je bitno da li si član neke političke partije, da li si simpatizer neke političke partije, nego uradite, raspišite konkurs, uradite ga, vidite kako diše nastavničko veće, kako diše školski odbor, spram toga donesete odluku, a nemojte da donosite odluku spram nečije partijske knjižice. Sednice, veća, odbori, komisije, inspekcije, Isidora Radmanović sve je prošla. Zakon, poništene odluke i zapisnike skoro da zna da izrecituje, ali je uporna, isto kao i deo nastavnika koji tvrde da im je iz sekretarijata škole uoči izbora stigla pretnja otkazima. Samo ću vam reći da škola sa 16 odeljenja ima 100% sekretara, ali nastavnog osoblja mnogo manje. Meni lično time bi bio olakšan posao, jer šta je to napraviti 50 rešenja za godišnji odmor u odnosu na sada 136 rešenja. Tako da izvolite, pobrinite se za svoju budućnost. Biti tehnološki višak jedna je od najvećih strepnji prosvetnih radnika. Pa ima viško. Nema upis recimo u kožarsku školu, nema upisa u građevinsku školu, nema upisa recimo u tekstilne škole, nema upisa u mašinske škole, poljoprivredne škole, pa svuda su to poluprazni. Koliko tačno nastavnika u ovom trenutku nema dovoljno radnih sati još uvek se ne zna. Direktori su do polovine avgusta imali rok da ministarstvu pošalju svoje spiskove i viškova i slobodnih mesta. Pojedini direktori su svoje spiskove prosledili, a da prethodno nisu tražili saglasnost i potpis reprezentativnih sindikata, kako zakon i kolektivni ugovor nalažu. Zašto ti prvi, on se meni potpisuje kao prvi potpisnik vlade, gospodin Branko Ružić, zašto ti dozvoljaš to da se radi? Zašto ignoriš sindikat? Zašto gasi sindikat? Zašto nema pobune i zašto niko neće ti kaže da to što radiš je neispravno radiš? Odluke ministra u obrazovnom sistemu sprovode direktori, koje sve češće imenuje upravo ministar. I tu ni sindikati ni roditelji ne mogu ništa, osim da se bune. A šta se dešava sa školom? Škole propadaju. Zašto? Ne možemo da nađemo nastavnike. Pa nije da ne možete. Neće ljudi da dođu kod vas da radi. Hajde malo da pogledamo to na drugi način. Imate ljudi koji su izuzetni stručnjaci i koji nestaju iz tih škola, jednostavno odlaze u bolje sredine. A opet, kreator atmosfere je upravo direktor. Koliko sada visoka politika na to može da utiče? Pa prosto po defaultu, ministar imenuje direktor. Mi imamo, ja to zovem FIOKA, instituciju. Dakle, kada se pojavi neodgovarajući kandidat, bez obzira da li ima mišljenje pribavljeno pozitivno školskog odbora, u pokrajinskom sekretarijatu to sklone sa strane, čekaju da prođe mesec dana i onda imenuju svog VD direktora, što je u skladu sa zakonom. Koliko udela u izboru direktora imaju školski kolektivi i roditelji đaka, kako se sprečava kadriranje na osnovu stranačke pripadnosti i kako se rešavaju situacije, kao na primjer u Novosadskoj školi Jože Fatjela, pitali smo Ministarstvo prosvete i dobili odgovor. U ovom slučaju, pošto se obrazovno-vaspitna ustanova nalazi na teritoriji AP Vojvodina, direktora imenuje nadležni organ APV, član 113. Zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja zabranjuje stranačko organizovanje i delovanje, kao i korišćenje prostora u te svrhe. O tehnološkim viškovima i manjku đaka uskoro, kad bude imenovan novi ministar prosvete, ako aktuelni, uopšte bude promenjen. Jelena Kikić, Televizija Nova. A u današnjem danu dobro je da znate i ovo.
Poljski energetski operator PERN tvrdi da je otkrio curenje na jednom kraku naftovoda sistema Družba koji prenosi naftu iz Rusije u Evropu. Kako se navodi, curenje iz cevi otkriveno je utorak uveče na mestu oko 70 km od poljskog grada Plocka. Uzroci curenja za sada nisu poznati. Nova zgrada Srpske ambasade u Vašingtonu, koju je Srbija kupila u februaru ove godine, zvanično je otvorena. Ambasador Srbije Marko Đurić presekao je svečanu vrpcu zajedno sa specijalnim američkim izaslanikom za Balkan Gabrielom Escobarom. Ambasada je u zgradi koja je sada vlasništvo Srbije. Nalazi se na manje od 1 km od Bele kuće, a nekada je bila dom američkog državnog sekretara i dobitnika Nobelove nagrade za mir, Elihua Ruta. Beograd je jutros bio jedan od dva najzagađenija grada na svetu sa indeksom zagađenja 169, objavljeno na sajtu IQ Air Earth, a isti indeks zabeležen je samo u indijskoj prestonici New Delhiju. Podaci IQ Air Earth-a pokazuju da su ovog jutra među gradovima sa najzagađenijim vazduhom u Srbiji bili i Užice, Čačak, Obrenovac, Gornji Milanovac i Požarevac. Presađivanje organa je poslednje sredstvo da se pomogne obolelim ljudima kada se iscrpe svi drugi načini lečenja. Raspoloživost organa za transplantaciju je presudno da bi se nekome spasio život, jer ljudi kojima je to neophodno ne raspolažu beskrajnim vremenom za čekanje. Ipak, liste čekanja za transplantaciju su preduge, pa je doniranje i zaveštavanje organa od ključne važnosti. Kako poboljšati situaciju sa transplantacijom organa u Srbiji? Na Evropski dan donorstva pitala je Dina Cepenjar. 2000 ljudi je na listi čekanja za transplantaciju organa, od toga 30 dece. Oko 1000 pacijenata čeka na presađivanje rožnjače, ostali na bubrege, jetru i srce. Statistika je sumorna. Mora svaki dan da se to o tome govori, da se edukuju ljudi, uopšte zato što je ovde ljudska sve što se tiče, uopšte doniranje, uopšte na njenom najnižem stupnju razvoja. Napominjem da u moje vreme pre 30-40 godina transplantacija se radila svakodnevno, znači 40 godišnje, znači što sa kadavera, znači kadaverića, tako sa živog donora. Moje pitanje je zašto to ne može da se nastavi. Sanja je od 17. godine bubrežni bolesnik, 2 puta transplantirana i 20 godina je na kućnoj dijalizi. Doktorka koja je spasila Sanjin život, Radmila Blagojević-Lazić, ima odgovori na Sanjino pitanje. Nekakvi senzacionalistički članci ili nekakve proturene, neistinite priče zaista na neki način dovode porodicu u razmišljenje da li da se saglasi sa davalaštom, bez obzira na stav osobe koju gubimo. Davalaštvo je i mleko za novorođene bebe, za bebe čije mame ne mogu imati, nemaju mleka, ali tako. Pa je davalaštvo i kad nekom date ruku da pređe ulicu, on ne vidi ili ne čuje. Mislim, možete to... To je dar Boži ako mislite na druge. Konferenciju povodom Evropskog dana donora organizovali su Udruženje transplantiranih i pacijenata na listi čekanja Donorstvo je herojstvo i Udruženje transplantiranih Vojvodine Pan Transplant. U parku Ušće simbolično je posađeno drvo i postavljena memorijalna ploča u znak zahvalnosti donorima. Mora da bude pokrenuta nacionalna kampanja od strane države kako je definisano u zakonu o presađivanju ljudskih organa, a da nakon tog prvog koraka države podržimo ih i vi mediji i mi Udruženje pacijenata, ali i verske zajednice. Jedan donor može da osposobi 13 ljudi za život. Pa opet, ove godine urađena je jedna transplantacija, prošle godine 5. Najveća prepreka je zapravo taj administrativni deo i pristanak porodice, kao i ta podrazumevana saglasnost koja je praktično od pre nekih godinu dana, nema još ni godinu dana, Ustavni sud proglasio neustavnim, da bi trebalo u detalje obraditi, staviti ga u zakon i to je ono na čemu sada ministarstvo radi, ali zakon neće doneti više donora. A prema zakonu o transplantaciji iz 2010. ukoliko nastupi moždana smrt pacijenta, njegovoj porodici predlaže se da pacijent postane donor organa. Bez obzira da li neko ima donorsku karticu koja je ukinuta 2018. uvek se prvo traži saglasnost porodice. Donorske kartice služile su upravo tome da bi se porodice lakše odlučile da daju pristanak za donorstvo. Ja sam potpisala donorsku karticu kada je bila, ali evo na kraju se ispostavilo da nisu mi se tako zamešala karta da budem donor, već sam pacijent koji je na listi čekanja za transplantaciju. Transplantacija je komplikovana jer obuhvata više disciplina i specijalnosti. Organi idu prema pacijentima koji su najbolji u smislu imunološke podobnosti. 10 godina sam na listi čekanja.
Za tih 10 godina imala sam jedan poziv. Tada ja nisam bila dovoljno adekvatna i to je to. Organi kadavera, odnosno pacijenata u stanju moždane smrti, mogu se uzeti radi presađivanja ukoliko se davalac pre smrti nije tome usprotivio ili njegov roditelj, supružnik, vanbračni partner ili punoletno dete. Ako pacijent u stanju moždane smrti nema srodnike, organi se mogu uzeti samo ako se tome u trenutku moždane smrti nije usprotivio srodnik drugog stepena srodstva. Organi maloletnika u stanju moždane smrti koji je pre toga bio pod roditeljskim staranjem mogu se uzeti samo uz pisani pristanak oba roditelja. U transplantaciji nema ja. Jer vi imate, svako ima svoj zadatak i svaki od tih zadataka je jako važan. Počevši od našeg pomoćnog osoblja da ostvari taj boks da bude čisti kakav treba, da se presvuče ili naših žena koje donose hranu našim pacijentima da to urade na pravi način. Svako ima svoju značajnu ulogu i ničija nije ni velika ni mala. Apsolutno svako mora da radi svoj posao na najbolji mogući način. Ponosna je na mlade i njihovu svest o značaju donorstva. Mi smo svojevremeno imali jednu divnu anketu na Exitu i ja sam bila ponosna na tu našu mladost da su apsolutno prave informacije i želju da budu davaoci imalo više od 80% ispitanika. Najčešće ne pričamo o tome šta bi bilo kad bi bilo, a trebalo bi. Organa za transplantaciju nedostaje u čitavom svetu jer je mnogo više primalaca nego potencijalnih davalaca. Dina Cepenjer, Televizija Nova. Odbojkašice Srbije nastavljaju pohod ka svetskoj medalji, košarkaši Zvezde i Partizana spremaju se za nove izazove u Euroligi, a već se spekuliše hoće li Đoković opet morati da odsustvuje sa Australian Opena i sledeće godine. O sportu večeras kolega sa kanala Sport Klub, Saša Ozmo. Saša, pretpostavljam da krećemo od odbojkašica. Naravno, podrazumeva vas. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije za nekoliko minuta počinje meč polufinala svetskog prvenstva sa selekcijom SAD uz direktan prenos na Sport klubu 1. Posle 8 pobjeda u grupama, Srbija imala veoma težak zadatak u četvrtfinalu, ali je pobedila domaćina Poljsku sa 16-14 u tiebreaku petog seta. Vremena za oporavak nije bilo mnogo, ali naše odbojkašice veruju u uspeh. Malo vremena imamo da odmorimo i da se spremimo za tu utakmicu, ali sigurno sam da su svi motivisani jer igranje polufinala svjetskog prvenstva je, mislim, samo po sebi veliki motiv, tako da idemo dalje i nadamo se da će sutra biti isti ishod. Sutra je utakmica, imamo malo vremena da se spremimo, ali sigurno sam da ćemo svi ući maksimalno u ovo, jer svako ovdje želi zlato, tako da idemo maksimalno, pa daj Bože sve. Biće sve okej. U drugom polufinalu sutra od 20 sati sastaju se Italija i Brazil. Prelazimo na košarku. Košarkaši Crvene zvezde igraju sa Panathinaikosom u drugom kolu Evrolige sutra od 19 časova u hali Aleksandar Nikolić. U prvom kolu su i Zvezda i Pao doživali poraze, a Crveno-beli se nadaju da će pred svojom publikom doći do važne pobede. Košarkaši Zvezde imali su otvoreni trening za medije i svesni su da ih čeka težak zadatak protiv Velikana iz Atine. Pa očekujemo da odigramo dobro i da se borimo, samo to da ostavimo srce na parketu za publiku i za ove navijače i nadam se najboljem rezultatu. Prva utakmica pred našim navijačima, zna se šta za nas znači domaći teren i kakav značaj ima generalno za sve, tako da očekujemo onako dobru atmosferu, obzirom i da se vraća trener Dejan Radonjić koji je to svim ovim uspeha za Crvenu zvezdu i očekujem da će atmosfera biti baš onako dobra. Obe ekipe, onako mislim da će energetski utakmica biti na visokom nivou jer obe ekipe će ići definitivno na pobedu. A posle poraza od Albe u Berlinu, košarkaše Partizana čeka novo gostovanje u Evroligi. Sutra ujutru crno-beli lete za Vitoriju gde će u petak igrati sa Baskonijom. Košarkaši Partizana odradili su poslednji trening u Beogradu pred put u Vitoriju gde će igrati drugo kolo Evrolige protiv ekipe Baskonije. Crno-beli definitivno imaju mnogo toga da popravljaju u odnosu na prethodni duel protiv Albe. Trener Željko Obradović je pred put u Vitoriju rekao za Sport klub da je najvažnije da se promeni igra u odbrani. Ono što se videlo već na utakmici protiv MZT-a, početak utakmice je bio totalno drugačiji.
i mislim da smo na tome radili. Pre svega odbrana, počet ćemo s odbranom i moramo se vratiti na odbranu. Uvek imamo priliku, sad igramo protiv tima koji je počeo odlično Euroligu, dobili smo strani utakmicu protiv Valencije i moramo da se vratimo i da počnemo od odbrane. Ako budemo imali energiju u odbrani, onda sigurno da imamo šansu da igramo mnogo bolju i mnogo zbiljniju utakmicu nego to što je bio slučaj protiv Valencije. Govoreći o mladim igračima, Obradović je rekao da ga ne zanima ko koji pasoš ima, ko koliko ima iskustva, već da je najvažnije da igrači daju sve od sebe na parketu u datom trenutku. Apsolutno me ne zanima da gledam pasoš, niče. Zanima me kako ko trenira i kako reaguje na utakmici. A ja kao trener moram da vodim računa o onom planu i programu koji je ispred nas, a to znači da u petak igramo utakmicu, da imamo put u subotu, da u nedelji igram utakmicu, da u utorak igram utakmicu, da u četvrtak igram utakmicu, da u ponedeljak ponovo igram utakmicu i ulazimo taj ritam. Prema tome, bit će vremena za sve, od njih zavisi koliko će vremena provode na terenu, da li su mladi ili stari, nije bitno, bitno je da igraju na nivou koji je potreban da bi se igrala Euroliga. Pred polazak u Vitoriju, James Naneli je rekao da je neophodno da se igra mnogo jače u odbrani, dok je Uroš Trifunović za Sport klub govorio o tim velikim razlikama između Evrokupa i Evroligaškog nivoa. S obzirom na to da si ti dobro igrao protiv MZT-a, da li ti to daje dodatno samopouzdanje? Da, samo smo igrali čvršće, igrali smo agresivnije, to moramo da uradimo. Jednostavno igra se u jednoj drugoj brzini i svi igrači su fizički dosta aktivniji, mislim, dosta više koriste svoju snagu nego u drugim ligama. Što se tiče zdravstvenog biltena, nema nikakvih promjena kod ekipe Partizana. Aleksa Avramović i Alen Smajlagić su i dalje van ekipe, a Jan Madar je u potpunosti oporavljen. I što se tiče vremenskih prilika, korisno je znati da se Miholjsko leto nastavlja i sutra će biti do 21 stepen. Bilo je ovo sve u Dnevniku i sutra smo s vama u 19:30. Ostanite uz program Televizije Nova.